veoma važna ulica u naselju Đeram, Berilovački put. Da postim samo da smo prošle godine radili Jastrebačku ulicu koja je bila u sličnom stanju i što se tiče vodovodne mreže i što se tiče asfalta. Tako ćemo raditi i ovu ulicu. Menja se vodovodna mreža u dužini od nekih 1000 metara, a posle toga očekujemo i potpuno asfaltiranje ove ulice. Mislim da ćemo ovom ulicom značajno poboljšati kvalitet saobraćaja ljudi koji ovde žive. Svakodnevno jednostavno prolaze ulicom koja je puna zakrpa, ne bih rekao rupa nego zakrpa, ali tako ćemo raditi i u svim ostalim naseljama. Napravili smo jedan dobar dinamički plan, menja se vodovodna mreža, a posle toga se asfaltiraju ulice. Teško je propratiti dinamiku, pošto ima puno posla na vodovodnoj mreži. Vodovodna mreža se sporo menja, s obzirom da treba raditi i poprečne priključke, često ručni otkop zbog raznih instalacija. Ovde će tih 1000 metara da se menja negde 20-ak dana, ali to ćete manda se uskladi sa budućim asfaltiranjem. Molim ljude na saradnju i na strpljenje, jer kad se sve ovo završi, dobit će jednu finu i kvalitetnu ulicu. Uskoro očekujemo i radove u mnogim drugim ulicama, da ne pominjemo ili da pominjemo da se završilo skoro Ruzmarina, Vidovdanska i Sremska. 7. jula se radi, očekujemo javne nabavke za krak u Poljskoj Ržani od crkve prema Trnjani i tamo ćemo menjati vodovodnu mrežu. Od negde 19 miliona dinara je za selo Krupac odvojeno, tu ćemo u centru sela praviti trotoare i višnjake, platoje, i to je prva faza. Radi se Belski most, Belski krst, to ćemo uskoro takođe posetiti, na taj način ćemo spojiti asfaltom sve od Koprivničkog krsta do Kostuša i Pakleštice i bit će ovo zanimljiva građevinska sezona.